Među prvim automobilima koji su blokirani, javljaju mi kolege, je žena sa četvoro dece u nekom belom Passatu. I žena je molila njih da propuste nju sa decom, još nisu se skupili kao ovaj što je šutirao, ali ovi borci protiv nasilja su ostali dosledni da žena i njeno četvoro dece moraju da pate. Inače su oni ovde, naravno zbog ovoga što se desilo deci, ovaj užas koji se desio deci, kako su sami rekli, ali neka druga deca sada sa majkom mora da sede u automobilu, napolju baš nije lepo, ima jedno 10 stepeni, hladan je dan danas jako, oni moraju da sede, ta deca, i da čekaju da ova gospoda u borbi protiv nasilja blokiraju decu koja ne mogu da stignu na večeru, ne mogu da stignu na neki trening ili ono što svako dete ima od svojih aktivnosti. U trećem vozilu ima malo dete. A, onda možda koji. Ne, stvarno redare, pitajte ja. Ne, nego da pustimo ta tri vozila, jer u ovom belom automobilu je... Čeka, vozilo. Čekam dete, pod kojim se vas razumijem, ali znači, samo ja prioritet... Vreme, samo da prođe, prioritet ovaj vozila sam... Ajte, pustite ova tri vozila, u belom vozilu je otac sa detetom, neka pitajte, prođu dare. I to je to. I odmah stajemo i to je to. Ajde, prođe, ajde. Ne, ima dete u belom automobilu, samo njih tri i to je to. Vi prođite, zbog vas smo pustili saobraćaj. To je to, imate dvoje dece. To je to. To je to, kraj.